I pozdrav svima ljudi, ovo je nova epizoda srpskog gameplayera. Danas ćemo raditi jedan challenge pod imenom Petit Challenge. Fora je u tome da ova 3 keksa ovdje koje vidite pojedemo za minut. Tako da, ja sam tu spreman i onda posle toga kad to uradim ti izazovem 2-3 lika, ne znam. Štoperica. Evo štoperica. I kreći za 3, 2, 1. Brže. Ja ću pojesti brže 2, ne ti. Čisto. Sine, imao i nema ništa od ovoga. Gotovo. Gotovo ljudi. Evo, pojela sam 1,5 keks. Ja sada da zovem neke likove koji će uraditi istu stvar. Tako da, prvi, izazvat ću 3 lika. Prvi je Kings of Fail Show, drugi je Johnny Gaming 79 i treći je Alex Gamer. Tako da ljudi, šerujte ovo na njihovu Facebook stranicu. Ako vam se svidio challenge, lajkujte, bacite subscribe, komentar, share, bilo šta, jebem mi se, dislike. Tako da ljudi, mi se do sljedećeg klipa, vidimo se, pozdrav!